zamora četvrti put. Pošto plan, odnosno izveštaj o radu se odnosi na 2015. godinu, a ovaj finansijski plan za 2016. godinu predviđa povećanje broja zaposlenih, onda bi finansijski plan za 2016. godinu trebao da ima obrazloženje zašto se povećava broj zaposlenih. Ne izveštaj za 2015. godinu, nego finansijski plan za 2016. godinu. I to je praktično suština pitanja. Takođe, bilo je pitanje da se ovaj plan bi trebao da bude detaljniji, pošto čitate sa dodatnog papira. I to je bio zahtev. I to su bile dve primedbe na izveštaj. I treća, na koju ponovo niste odgovorili, o koliko kvadratnih metara prostora se radi i od koga agencija zakupljuje prostor. Ovo nije razgovor o tome, pošto mi kao članovi odbora hoćemo da razgovaramo sa agencijom. Ja zaista ne želim da se prepucavam sa pozicijom ili sa bilo kim drugim. Ovo su pitanja za agenciju. I želim da dobijemo odgovore na ta pitanja. Znači, izveštaj bi trebao da sadrži obrazloženje zašto se povećava broj zaposlenih, njega u izveštaju, odnosno finansijskom planu, nema. A plan je, u stvari govori o tome, on bi trebao da ima obrazloženje. Jedan, dva, trebao bi plan da bude detaljniji, da ono što ste čitali sa papira bude u planu, to takođe nije u izveštaju za 2015. nego bi trebalo da bude u planu. I treća stvar, da konačno odgovorite o koliko kvadratnih metara prostora se radi i od koga agencija zakupljuje taj prostor. Hvala.